Dragi prijatelji, čast mi je da vam poželim dobrodošlicu na još jedno poetsko veče Jefiminih vezilja u biblioteci Petar Kočić. Ovo je 19. odnosno 28. veče u ciklusu Jefimine vezilja. 19. ovdje u ovom prostoru, ovdje je premijerno. One pesnikinje koje nastupe ovdje imaju posle pravo da nastupaju i van Beograda ili na drugim mestima. Održano je 6 večeri van Beograda, u Rumi, Smederevskoj Palanci, Trsteniku, Vršcu i Smederevu. U Trsteniku 2 navrata. Nadam se da će biti i 3. put da se tamo održava manifestacija Jefimin vez i u oči te manifestacije nastupaju Jefimine vezilje odavde pesnikinje. Ja najčešće na te večeri pozivam one pesnikinje koje žive u Beogradu, sve to tako zamišljeno, da se predstavi što više pesnikinje koje su ovde, skromno, bez nekih posebnih mogućnosti, ali eto. Zašto Jefimine vezilje, eto, stalno ponavljam. Jefim je naša prva pesnikinja koja je ostavila samo 3 pesme. Prvu je pesmu u Duborizu, Tužbolica za sinom jedincem, a 2 potonje je izvezla Zlatnim koncem na Crvenom atlasu. Čuvena je ona pohvala knezu Lazaru, koju smo u školi učili. Pa mi je to bio povod da ovakve književne večeri naslovim, da ciklus tih književnih večeri naslovim sa Jefimine vezilje. Ja verujem da sve ove pesnikinje zaslužuju dovoljno pažnje, šire čitalačke publike. To su pesnikinje različitih i poetičkih opredelenja i raznih generacija. Neke su objavile puno knjiga, neke su tek startovali ili po 1-2, a pritom i pojedine od njih su višestruko talentovane. Ima tu, evo večeras, Radmila Knežević je glumica, ali bilo je i slikarki, bilo je i oni koji pevaju, pa i bilo je još i onih koji glume, doduše više alternativu od Radmila, evo pozorištu, instituciji pravoj. Eto, večeras ćemo čuti od njih u prvom krugu čitanja po 2-3 pesme, pa ćemo malo da razgovaramo, a u drugom krugu čitanja će biti još pesama. Pa ne znam šta je pametno, da krenemo od Dejane Nikolić. Dejana Nikolić je moja jedna od najdugotrajnijih prijateljica, znamo se već od 1984. godine, a možda i od pre. Nastupali smo na brojnim književnim manifestacijama, ona je objavila 4 zbirke, ali 4 izvanredne zbirke pesama. Večera se pojavila davnih 1989. godine, posle sledila Tristija i sad se ne sjećam svih naslova, ali Porculan i kalendar. I kalendar, da. Znači svaki naslov je po jedna reč, ali da čujemo nekoliko pesama Dejane Nikolić, verovatno iz zbirke Kalendar. Izvoli, Dejana. Pa nema veze sa čime ću da počnem i kako ću da počnem, potpuno je sve jedno. Veče. Spuštam za oktavu, kao nebo večernje plavo. Ja te ne hvalim, ja te slavim. Haljine i žene prolaze kroz mene. Vraćaju se uspomene. Izranjaju potonuli jedrenjaci, krcati blagom i znacima. I 2 zlatna lava skaču kroz obruče, modar plamen iz nozdrva bije. Kakve si mi samo stihove dao, kakvo obilje držim u šaci, i sve tamniji safiri u prozorima veju prve zvezde kao upaljene rime. Opterećen događajima preteže tas i jezičak se spušta u mukliji glas. A smrt je kao sunce, u nju neću da gledam. Dan je dogoreo kao moljac u lampi. Zapiši to u svesku
pa lezi da spavaš. Omaš. Prilazim vam s poverenjem i bolom, ko da nosim gladiole, električne impulse stegnute parabolom. Da li me se sećate? Napisala sam nove pesme, oblepila smolom prozračno bescen blago. Sabrah letinu u košnicu i svrhu i proverih i puno je do vrha. Na tepih se rone igle iz crne somotske vrećice i zvezde suve kao slamka skliznu u crnu kutiju mora, paleći fosfor u modrozelenim algama. Ah, imam sve u svojim bisagama, ali neću reći sve. I pročitat ću vam pesmu Zvezde. Zvezde. Zovem se Gorčina. Sijalice pucaju kada palim svetlo. Zato više volim mesečinu. Sablasne su njene čini. Uvode me u sveti vrt starica. Dočekuju me dobrodušna lica, lampioni u bezdanu. Starije od kosmosa, zagledane u ugaslo sunce, prihvatile sve što dolazi od Boga. Druga svetlost iz njih sija. Mrtva im je naša galaksija. Češelj kao polumesec pridržava im srebrne kose. Prinose mi ćilibarsko saće da okusim njihov med. O, moje vitoroge, promenite mi ime u svom uzvišenom činu. Stavljaju mi trostruku krunu da grebenam vunu i upredam niti. Ostarit ćeš, mila, i ti. Sad je prilika da čujemo Ramilu. Ramila je vezana za Prizren, za Budvu, ali sad i za Beograd. Pored toga što piše poeziju, koliko se sećamo, ona piše i za decu, i dramske tekstove, i sama ih izvodi kao glumica, pa je to znači višestruka delatnost. Eto prilike da čujemo nekoliko njenih pesama. Dobro večer. Hvala ti, Živko, što si me pozvao i uvrstio u Jefimijine vezilje. I evo, ja bih, pošto je već Živko rekao da sam rodom iz Prizrena, oni koji me prate znaju da pišem na prizrensko-timočkom dijalektu poeziju. I sada ću se predstaviti sa 3 pesme iz zbirke Pesme prizrenske. Ja to ovako, kad su neke knjižne večeri, obično ostavljam da ove kao akcentovane pesme prizrensko-timočkim dijalektom čitam na kraj, ali sad bih onako, eto, ipak za početak da se predstavim tim pesmama. Znamo da su najlepše žene u Srbiji Prizrenke. To se mi kao... Ja sam... Ja sam predstavnica. Da, tako je. Ja sam, evo, napisala pesmu Prizrenka lutka. Bar sam ne slušala. Prizrenka lutka. Oči ka grojze, usta ka med. Obraz ka loku, zubi ka sneg. Pred sebe gleda, mnogo ne zbori, kad se osmeuva, kada žubori. Kosa zift crna, glas ka gugutka, tnka ka pritka, prizrenka lutka. Ovaj se divota nadaleko pominja, na cel svet nema taj lepotinja.
Pesma tako kaže. Vi ste dobro inače. Evo ova sledeća pesma, Ti nesi znala. Samo da napomenem, ako budete skoro slušali, Moma Trajković mi je zatražio ovu pesmu i napravio je pesmu Prizrenko, mori lepa Prizrenko, koja se vrti sada na RTS-u, pa ako budete nekad čuli tu pesmu da znate da je to ova pesma. Ja moram samo izvinjam se da dodajem, ja sam to odgledala i tu se nalazi jedna fantastična fotografija jedne lepe Prizrenke. Da. U tome videu. Nećemo joj odati ime za to. Znači, ovako, Ti nesi znala. Inače sam ovu pesmu posvetila svom ocu. Na šadrvan češmu vodu si pila, kosa na bele grudi padnala, kožaka čista, prizrenska svila, toj da te gledam, ti nesi znala. Taj noć sam prekaj reke odija, mesečina na čerimitke padnala. Svoj san ne sam nikomu zborija, toj da te iskam, ti nesi znala. Bistrica Žišku dušu ladila, kal drma moju tajnu pojala, lipa miriše, mislim, će dođeš, toj da te čekam, ti nesi znala. Ćutim, snijem, ne sam pri sebe. U srce golema tuga stanala. Ostade jedan pogled od tebe, toj da te volim, ti nesi znala. I još jednu. Jednu od prvih koje sam napisala, posvetila ih prizrenskim staricama koje žive u gradu, ima ih nekoliko, 5-6. Bilo ih je više, ali umiru ljudi, a novi ne dolaze. Pesma se zove Golub. Pred vrata sedim i uzdanujem. Letna mi golub, pa me pituje. Što ti je moja Prizrenko mori, što uzdanuješ, pobrgo, zbori? Of, moj golube, otkud da odiš? Od beli svetli si ti doleteja. Mnogo je tuga moja golema, kao ovaj granja što se povija. Nikoj pred vrata da se polafi. Nikoj na češmu da se omije. Dnovi prodiv, sedim i čekam, kad noć iskača, tad Prizren spije. Spije i u san smeje se ljudi, svedoša drvan kolo se vije, bistrica poje, pesna se čuje, toj moj Prizren snije kad spije. I čeka, ka što te majka čeka. Čeka Prizrence, sluza padnala. Vikaj gi, golube, neka se vrnev u Prizren, tuj gde gi duša ostala. Bravo. Ako ne ti moji Prizrenke, kosa zicrna. Ali pored tebe je ta plavuša, Gordana Jež-Lazić. Najmanje znamo o njenom pesničkom opusu, a opet znamo se, pa zanimljivo je čuti je Gordana Jež-Lazić. Hvala. Dobroveče, hvala Živku na pozivu. Pa, kad smo kod pesničkog opusa, sasvim slučajno, a valjda ništa nije slučajno, pre 25 godina kada sam objavila prve knjige, a nekako paralelno od početka idu te knjige za decu i one iz opšte književnosti, pojavila sam se baš u ovoj biblioteci, u publici tada. To je bilo prvo književno večer na koje sam pozvana po objavljivanju svojih knjiga, kad sam ulazila u taj svet književnosti. I zbog toga, a i zbog 56. Kočićevog zbora za koji sam napisala ovu pesmu, i zbog naziva biblioteke, evo, večeras ću vam prvo govoriti pesmu moj preči.
posvećenu Petru Kočiću. Mere mi reči, moj preči, a jolpaz ne kleči, smrznutim srcem slobodi molitvu vekoveči. Znaš ono tvoje, nema to kantara na ovom svijetu, mere mi reči, moj preči, a jolpaz iz mene ječi. U propovedi i ponos ludi, mrgodnu besedu roda, ne budo raslu ko himalajska brda. Znaš ono tvoje, nema to kantara na ovom svijetu koji bi me izmjerio. Mere mi reči, moj preči, a jolpaz u njima ječi, jači. I ne bi ih sad zaustavio ni mračajski proktor. Sve će do jedne u ime roda, pravde, slobode. Olovno, teško i čvrsto. U pesmi navik stati na presto. Znaš ono tvoje, nema to kantara na ovom svijetu koji bi me izmjerio kad se u meni Srb nadme. Jer samo istina u reči mi rotoči. Ti znaš, moj preči. Ova pesma nastala je pre 10 godina. Tada nisam znala da ću imati priliku da je govorim u Jefimijinim veziljama i tim pre radost mi je da je večeras kažem. Vidovdansko sretenje. Podižu vetrovi prašinu vekova sa utamničenih spomenika. U lavirintu izmaglice nazirem lik prapočetka svakog tvog slova ćirilice. Da li je znala Jefimija, dok je zlatnom niti tkala svako slovo svoga roda. Zvoni moja Lazarice, Vidovdanu na jutrenje. Nije nam svetlo, nego svetlost, svetionik sred potopa, darovano za veštanje, svako slovo istrajanje. Na privid samo, tiho, mirno, ne urlaju gromovi nebesne munje, a samozvani anđeo u 100 lica Mefistovih jedinica slaže u otkose, glave bez kose, oči bez lica, damare bez srca. Zvoni moja Lazarice, Vidovdanu na jutrenje, crkve su pune tvoje dece, svakom na dlanu po jedno slovo. I posle nas koračaće pesme o jednom pismu i jednom rodu. Znate, vremena su ponekad teška, ali zadatak pesnika je da u svakoj pesmi nađe način da naslika svitanje. Tako je nastala u jednom dahu knjiga koja uskoro ide u štampu. I delim je večeras prvi put sa publikom. Moram da naslikam svitanje. Neko je bacio novčić istine, beo kao pšenične mrvice, u malu telu hleba. I znali smo, žrtvenik vreba. A kamo neba? Neko je na dno bacio lice, belo kao prsti rukavice, i sa dna je lajalo naličje, krvožedno na dvoboje. A kamo boje? Neko je navukao magle kao zidove prljave tegle na sunce i snegove i duše naslagao u stogove za zimsko ždranje sotone. A kamo istine? Moram da naslikam svitanje, rutu nebeske putanje, reči da posejem u bosilje, da ih pošaljem u pustinje, duše da spletem u ivanjske vence. A kamo srce, a kamo sunce. Kao što je Radmila menjala mesto prebivališta, pa iz Prizrena prešla da živi u Budvi, pa je potom iz Budve došla i u Beograd, a vezana i za Budvu i za Prizren i dalje. Dušica Ivanović je neke davne dane otišla u Slovačku, pa potom iz Slovačke u Kanadu,
a onda se vratila i sad živi u Pančevu. Ali je tu sa nama. Pored svega toga, ona ne piše samo poeziju, nego piše i prozu, ali piše i za decu, koliko se ja sećam, tako da ona više struko aktivna u književnom smislu, pa eto, da čujemo nešto da se predstavi. Hvala Živko, velika mi je čast što sam ovde među Jefiminim veziljama. Drago mi. Pesma Čudesna nastala je posle posete crkvi Pokrova Presvete Bogorodice u Đunisu. Ne krepi voda tvoja, majko, oči ne otvara, ona duh podiže, kroz suze oslobađa i telesni vid zaklanja verom. Milošću tvojom pokrivena kamen celivam, da me isceliš, da se pod tvojom zaštitom telo povije i volja savije, da ti se prepustim. I kao dete sam, kao novorođena, u košulji prtenoj po tvojim nogama. U rukama Hrista mi donosiš, po meni prah njegovog duha prosipaš, dan novorođenja mi daruješ, majko čudesna. Naš otac. U sobi na 3. spratu kuće, koja nije naša kuća, stanuje naš otac. Prostor zauzimaju tuđe stvari. Ovde je samo otac naš. Dolazimo kod njega kao da ulazimo u poznati prostor. Pomeramo stolice, pravimo mesto da sednemo tako da se ne primeti da smo gosti, a ne domaći. Ali naši udovi znaju, meškolje se nelagodno i vrat zna dok okreće glavu neprirodno nagnutu nad telom koje leži. I naše oči znaju, treba im vremena da pronađu oči našeg oca u tuđoj posteljini. Mogli smo doneti svoju, ali ne bi imalo smisla, jer krevet je pripadao drugima, onima koji su bili i nisu ostali na 3. spratu kuće koja nije naša kuća, u sobi sa 3 kreveta, od kojih 2 nemaju stanare. A i 3. se sve brže prazni, jedva da je u njemu ostalo nešto od našeg oca. I još jedno, recimo pogled iznad oblaka, na jednom od mnogih putovanja između Toronta i Beograda. Stalno sam pisala pesme u avionu, pa mi je vreme lakše, lepše i brže prolazilo. Jel' tako? Da, Ja sam čak i svoj drugi roman počela da pišem u avionu. I čekajući da presednem u sledeći avion i onda na povratku i rekla sam, ovo će biti dobar roman, često putujem. Bilo je vremena da se piše. Pogled iznad oblaka. Čelična krila su razapeta između geografskih dužina. Bela ptica iskri ploveći iznad poplavljenih kontinenata, čije imena znamo iz legendi i starih svitaka. Ovako su izgledali oblaci iznad Ararata 17. dana 7. meseca posle potopa. Oblaci po kojima se može hodati, na kojima ptice mogu graditi staništa svoja u belim dolinama. Pogledom dotičem smesu vodene pare, neba i sunčevog mlaza, ploveću nebesku Atlantidu smeštenu u okvir ovalnog prozora. Tražim kopno ispod čelične ptice. Sad smo završili sa prvim krugom čitanja i sad sledi mali moj razgovor sa sve 4 pesnikinje. Pa ću ja početi sa Dušicom. Ovaj gospodin koji fotografiše onim velikim fotoaparatom je njen suprug i on je u stvari umetnik fotografije. Ja sam imao prilike da vidim neke njegove fotografije na izložbama, izuzetne. Pa eto, upravo to, šta je to neko spajanje, ajde da kažemo i tako, umetnosti. I pa i ne samo umetnosti, nego i žanrova, pisanje, eto, putopisne poezije. Još u avionu. Verovatno se neko i rodi u avionu, ali dobro, pesme su se eto rađali i početak romana. Kako sebe nalaziš, u čemu najviše nalaziš sebe
u kojim oblicima pisanja ili je to sve tvoje neka tvoja stvaralačka aktivnost? Pa prvo sam počela da pišem poeziju, davno još kao dete i poeziju u stvari nikada nisam prestala da pišem, ona ide u kontinuitetu. Prozom sam počela mnogo kasnije da se bavim i iako sada pišem podjednako prozu i poeziju i trenutno ove godine nastaju ili su već nastale 4 knjige, 2 su prozne, 2 su poetske, i dalje sebe smatram najviše pesnikom. Znači, vokacija tvoja pesnika? Vokacija je, da. Čak i oba moja romana su lirski romani, mogli bi sasvim lako da se pretoče i u poetski oblik, formu da bi zamenili. Tu se nas dvoje dodirujemo. Da. Ja sam počeo u 12. godini, pre više od 50 godina, i počeo sam da pišem sve, ali sam u 19. 20. neko mi je rekao da za prozu treba iskustvo, i onda sam ja krenuo da stičem životno iskustvo. Ali sam pisao poeziju. Zapravo, tebe sam stalno doživljavao pre svega da sam pesnik. Kada osjetiš da je neophodno da zapišeš? Je li to u toku noći, u toku dana, u autobusu, u avionu? Kad sam bila mlađa, budila sam se i pisala pesme. Da, to je bilo, inspiracija dolazila u nekim fazama sna. Mislim da odavno nisam to radila, ali recimo moja najveća inspiracija, naročito u trenutku kad ne pišem nešto novo, nego oblikujem, dovršavam bilo knjigu pesama ili proznu knjigu, najveću inspiraciju imam dok šetam svoju kucu. Znači, to su trenuci kad je mozak potpuno ispražnjen od svih briga, ne mislim ni šta ću kuvati, ni da li je zima ili pada kiša, sasvim mi je svejedno, jer kuca mora da šeta. I ona tako ide ispred mene, ja posmatram njen repić koji ide kao palmica ovako i u tom trenutku ja imam toliko ideja da šaljem sebi glasovne poruke. Nemam gde da ih zapišem. Sad jedno specifično pitanje. Gde si se više i bolje osjećala kao pesnik i uopšte kao pisac? U Kanadi, u Slovačkoj ili u Srbiji, u Pančevu? To je teško pitanje. Teško pitanje. Ja se generalno najbolje osjećam sada. Ovo je najbolje doba mog života. Najbolji stvaralački period. Najbolji stvaralački period, jer ceo svoj život u stvari posvećujem samo onome što volim. A najviše od svega volim Zorana, moju kucu i pisanje. Divno. Pa sada da malo pređemo na Gordanu. Kada tvoja pesma počinje, kad krene iz tebe erupcija, ti iznenadi ili je već osmišljavaš u glavi? Ne iznenadi me, sada prepoznajem erupciju, a može da počne kad god. Na bilo kojem mestu, u bilo koje vreme i u bilo koje doba dana, uključujući to da me probudi. Ali možda je zanimljivije pitanje kada sam uopšte postala svesna pesme. Mi smo sada u biblioteci i sećam se svojih prvih susreta sa knjigama još u predškolskom periodu. Tada se, u naše vreme je bilo drugačije, nije bilo interneta i knjiga je bila prozor u svet i prema knjizi smo imali jedan odnos gotovo strahopoštovanja. Još uvek je postojala magija reči. I ta magija reči je bila tako velika da su meni pisci, uprkos činjenici da sam odrasla u Bosanskoj Krupi uz Ćopićeve staze detinjstva, pa su nam dolazili pisci iz one velike Jugoslavije svakog oktobra, pisci su mi bili neka čudesna bića, Olimp za sebe. I u stvari, onog trenutka kada sam postala svesna da i sama pišem, to je u stvari stvorilo jednu samokritiku po meri one magije reči koja i sada postoji. Može pesma da nastane u bilo kojem trenutku, ali podleže velikoj obradi, da. Meni je jednom pesnik Miroslav Maksimović rekao da on ne piše pesme, nego da piše knjige. On ima ideju o knjizi, pa onda u nju smešta ono sve što... A opet, ima pesnika, pa i ja spadam u njih koji pišu isključivo pesme, a kasnije se one slažu u neke cijeline, a zato se događa da nešto je napisano pre 10 godina i nešto je napisano sada ide zajedno. A ja pišem knjige takođe, zato što je uredništvo jedan od mojih poslova i kada vidim poeziju svojih kolega, ja već vidim knjigu. Od početka do kraja. Tvoj posao uredništvo? Između ostalog, da.
sarađujem sa različitim izdavačkim kućama, pošto sam, ali mnogi sam knjige uredila i lektorisala. Manje se znamo, pa. Da, i tako i moje knjige, one upravo tako u celosti bivaju osmišljene. A voliš li da govoriš poeziju ili više voliš da je čitaš o sebi? Svejedno mi je. Mislim, u suštini, da, mogu i da je govorim, a kad je čitam je za svoju dušu, ako je čitam u sebi, ali poezija je, zapravo sve je poezija, znate, na početku beše reč, ali ta reč beše pesma. I kad govorimo i o prozi, u stvari nema, moj stav je bar da nema dobre proze bez dobre lirike, da. To pitanje o govorenju poezije važi i za Radmilu i za Dejanu, jer one su obe jako eksplicitne. Ali ne samo eksplicitne, jako dobro govorimo poezije. Radmila tim i prešta i glumica, ali eto. Ali Radmila je i Prizrenka. Prizren je poseban grad, zaista, ja sam bio u njemu, sve do skoro sam ja govorio nedavno kad sam bio u Prizrenu, a bio sam 96. godine, znači nije više nedavno, pa mi je ostalo u sećanju da je nešto posebno. I sad dodatno i neki moji preci su navodno sa Skadra, onog dela Skadarskog jezera koje je ostalo u Albaniji, u 17. veku pobjegli na Kosovo, pa su u drugoj seobi s Kosova, sad mislim da nisu bili u Prizrenu, ali opet nije Prizren 96. godine. Dotako ih je Prizren. Pa da, Prizren kao čudosan grad, pa sad sećam se ja i da ste ti i Lela Marković priređivale jednu hrestomatiju u Prizrenu i uopšte ta veza, ta inspiracija u onim pesmama koja si govorila, muško-prizrenskog govora, je evidentna. Ali gde ti sebe više vidiš? U glumi, u pisanju drama, u pisanju poezije, u pisanju za decu? Ja najviše sebe vidim u pisanju pesama o Prizrenu i tekstova o Prizrenu. I to nekako s godinama se sve više povećava. U stvari, ista je priča kao i kod mojih koleginica, prijateljica, već mogu da kažem, Jefimijinih Vezilja. Isto tako sam od ranog detinjstva počela da pišem, pa sam onda upisala Filološki fakultet, književnost i srpski jezik, međutim, a onda sam želela da oživim sve te likove, pa sam upisala i glumu, pa sam završila jedan i drugi fakultet, međutim, sticaj okolnosti je bio takav, ako sam ja, znači, glumica Prištinskog pozorišta koje radi u Gračanici i tamo glumim u određenim predstavama, režiram, isto vodim školu glume i tako dalje. Nekako sam više fokusirana na pisanje i negde sebe više pronalazim u tom pisanju, naročito kada je Prizren u pitanju. Sad, sa druge strane, ja sam otišla da živim u Budvu, tamo sam se udala, tamo sam osnovala porodicu i ono što je vezano za dečju književnost kod mene, tu uglavnom to se bazira na tim nekim morskim motivima, jer su moja deca porasla pored mora. I onda sam ja pisala njihove dogodovštine, zapisivala i tako dalje, i tako da pišem i drame sa morskom tematikom za decu, i kratke priče i pesme. Tako postoji jedan dečiji festival u Budvi koji radim zajedno sa bibliotekom budvanskom, Male morske pjesme i priče, gde gostuju pisci, eto, pa možemo da ostanemo u kontaktu, možda napravimo neku finu priču, ali, znači, što se tog segmenta dečje književnosti tiče, tu je tematika uglavnom more, međutim, ovamo ova kao ozbiljna poezija za odrasle, znači, tu je Prizren dominantan, znači, glavni junak svih mojih nastupa, pisanja, razmišljanja, znači jednostavno ne mogu sebe da zamislim bez tog elementa Prizrena u sebi. I onda meni jednostavno, tako kad ste iz tog grada, pa ste iz te stare gradske porodice, iz tog dela Potkaljaje koji se nalazi iznad Bogoslovije, a ispod Kaljaje, i živite u tom celom okruženju duhovnom, kad ste bili mali, pa kad sam bila mala išla na liturgije gde je Patrijarh Pavle, na kojima je služio Patrijarh Pavle i tako dalje. Jednostavno, ne znam da li je uopšte potrebno pričati o nekoj inspiraciji i žalosno bi bilo da uopšte i pomišljam da pišem o nečem drugom,
Još da kažem samo da je moja mama iz Velike Hoče, znači iz bukvalno 100% Metohijka, otac iz Prizrena, majka iz Velike Hoče i mislim da bi bilo nezahvalno prema životu da tražim inspiraciju u nečemu drugom i da pišem o nečemu drugom, a da to nisu Prizren i Metohija. A gde si sada u Beogradu angažovana ili nastupaš u Beogradu ili... Pa ne, tako kad imamo te neke predstave, onda imali smo u ateljeu 212, imali smo ovde kod Vuka i tako dalje, ali sad trenutno ne radimo, sad smo počeli da pripremamo novu predstavu i vidjet ćemo kako će proteći sezona, a to što se pozorišno da Ako si ti voljna i vas sve 4, ja vodim večeri ovde, ali u biblioteci Branko Milković, nju uvek preporučujem jer ona je nekako meni specifična i lepa. Mali je prostor, ali mnogo lepi ima i tamo sam ja i izložbenike organizovao i svoje i drugih, izložbe fotografija moja, bilo je nekih likovnih, ovaj prostor za to, pa kamerno, ali može da ispadne jako lepo i dugo, pa pojedinačne promocije knjiga ili eventualno monodrame. Divno, hvala. Bi moglo. Ali isto tako i Dejana i Gordana i Dušica u Miljkoviću, ali pored toga i ovde. Ne mora ovde da, sutra će ovde biti jedno predavanje o Tajne Beograda, ciklus predavanja Velimira Markovića, on to sa stanovišta heraldike, znači grbovi, zastave, tako dalje, tumačenja razna. A ovog puta će biti predavanje o tajnama Dunava i Save, sutra. Ali će bivati i drugih večeri, a eto recimo 26. februara će jedna vezilja koja je ovdje imala u januaru mesecu nastup, da ima promociju svojih haiku pesama i izložbu nekih crteža koje je ona radila vezano za te haiku pesme. Dakle, ima raznih mogućnosti. A mogu samo još nešto da dodam? Znači, ja sam prošli put, u januaru mesecu trebala da nastupam. Tako, zajedno s njima, da, 17. januara. I onda ja kao, doći ću, neću, bila sam u Budvi i nisam došla i onda vidim da će pesnikinje biti, da ću biti sa njima. I eto, ništa nije slučajno, mislim, ja moram da kažem da je moja kuma, odnosno mi smo kume. Znaš da ti kažem, a moji Prizrenci su se po tradiciji ženili Hočankama, išli su u Veliku Hoču po neveste. Eto tako, ali ja sam htjela da kažem da je ona kao ćerka poznatog prizrenskog pevača, umetnika Jordana Nikolića, a ja sam ćerka prvog dirigenta školovanog na Kosovu i Metohiji Tomislava Stojkovića i naši roditelji su sedeli zajedno u klupi u školi, isto kao što ja i ona sada sedimo. A i moja mama i njena tetka su školski drugarice i razrede. Tako da ništa nije slučajno. Zakraćile smo se. Sad prelazimo na Dejanu. Da kažem ja pre toga, da pored toga što je ona kći Jordana Nikolića, čuvenog izuzetnog pevača, a i mog prijatelja dragog, ona je ujedno i bratanica jednog od prvih pesnika sa Kosova, Radeta Nikolića, koji je, ja mislim, 1951. prvo zbirku objavio i ostavio dubok trag. A eto i Šar-planina je, mislim, njoj posebno obeležje životno i u životu i u pesmama i u svemu. Relativno mali broj knjiga objavila, a po meni takve inspiracije su trebalo da budu daleko obimnije, ali dobro, Bože moj, kad pišeš, kako pišeš? I da li si vezana samo za Prizren i uopšte za Šar-planinu ili si vezana za... Nisam vezana ni za šta određeno. Ne znam šta da ti kažem, čudo veliko je pisanje. Čudo veliko je pisanje i velika je tajna. I velika je tajna inspiracija, to nadahnuće, kako to počne, odakle to dođe, to moranje, da se nešto zapiše, to je ogromna tajna. I nemam ništa pametno da kažem o tome. Ja delim, inspiracija i nadahnuće po meni nije isto. Ja sam više za nadahnuća, a inspiracija je, inspirisan si nego. Pa to ti je jedno te isto, nadahnuće, isti u prevodu ti je jedno te isto. Dobro, kad ćeš dobiješ novu knjigu?
Pa ti znaš da ja jednu knjigu pišem po 10 godina. Pa zato ti pitam. Za 10 godina. Ne, pa je zašla je ova... 2019. Pa, do 29, to je za 4 godine. To je tako reći sutra. Pa ne, jesi nešto novo napisala? Jesam. Hoćeš li to novo da čitaš ili A neći? nisam donela. A što nisi? Slušaj, hoćeš li ti negde danas upraš još? Hoću. Evo, kad bude nešto drugo organizujemo ću tebe u vidu. Nismo se odavno sarađivali, a nekada jesmo. Ne, sjećam se nekih nastupa u Knjaževcu, 84. godine. Kad ste bili mali. Pa ja nisam bio. Mislim da sam ja stariji 7 godina od nje nisam bio. Ona je I ovo je osnovno je nešto. Da. Pa, da krene Dejana da čita nešto. Kad već nije spremna tu da priča. Ali nema ništa pametno da kažem o tome. Pa dobro, ajde. A zar moraš da kažeš pametno? Ne, rekla je odlično. Rekla je i takako pametno. Da, rekla je suštinu. Preko. Nemoj da pljuješ po Srbiji nesazreli sine, al priliči sirotanu taj hladni pogled sa visine. Tako dobija na ceni. Naravno, dok ne bude smenjen, pa još tražiš da ti se izvini. Za šta? Zato što nemaš ljubavi ni za koga. Zato što misliš da si moćan i ne bojiš se Boga. A učila sam te da reč očaj čuješ kao jačaj. Učila sam te nikad ne prosjači. A tebe fascinira sila i sve što je daleko. Prosto ti bilo, moje mleko. Bravo. Bravo. Zatamnjena stakla. Jesu li zaista stvarni ti crni automobili? I u njima nestvarni, sumorni debili? Ne bih rekla. Nebitni su. Opažaš ih tek perifernim vidom. Postanu prašina čim zamaknu za ugao. I misao se vrati nečem drugom. Zar nisu tragični? Ubeđeni da imaju moć, a kako se samo boje iza zatamnjenih stakala. Ni poezijom im se ne može pomoći. Pa zašto ih onda mećeš u stih? Narod u stidu okreće glavu od njih. I pročitat ću vam još jednu. Plač. Molila sam se za svoju naciju. Sa obilnim suzama pod sklopljenim kapcima. To je bilo u Firenci. Čista molitva bez nade. Jedina tačna intonacija. Toliko. Radmila Knežević. Stojković beš, tako. Stojković, Knežević, ali samo Knežević. Koji ti deo mene smeta? Čega bi da se hulja oslobodiš? Pa šta ako sam jedina mimo sveta, bar traje? A šta ćeš ti da porodiš? Ni reč, ni misao. Grala od mene stvaraš i odakle ti pravo da me zatvaraš? Stavljam li ja tebi barikade i žice?
Govorim li ja tebi na koju stranu da lete ptice na tvome nebu? I šta ti smeta? Moj mir u srcu, moji grobovi, moja tišina, moja spaljena kuća na brdu, moja Metohija i moja vina. To što sam hidra pa se obnavljam, to što pravoslavlje iz mene diše, to što i dalje umem da sanjam. Čega bi da se huljo oslobodiš, bar traje, a šta ćeš ti da porodiš? Bravo. Ovo je kad je bilo Pogrom napisana pesma. Evo sada, ali umeđu vremenu se svašta izdešavalo, pa je kuća koja je spaljena obnovljena i evo ja bih, ovo je jedna od mojih novih pesama. Gospođa Dušica me je motivisala da pročitam baš ovu pesmu, nije bilo u planu, ali pošto ste isto čitali u kući. Kuća velika kao zagrljaj. Odegla sam tu jednu kuću na kaldrmi, na zgarištu spaljene kuće. Isti tarabozan, isti čardak, kapiđik ćeramitke. Mislila sam, zaustavit ću vreme. Dođem ponekad da se ugrejem, ali onih koji su ložili šporet i rađali toplotu više nema. Hladno je. Spavam pokrivena sa 2 jorgana i kapom na glavi. Brzo svane jutro, zasunci sunce iznad Prizrena. Pogled na Metohiju miluju zvona crkvena. Udahnem vazduh s Paštrika, orosi me Bistrica, otopli sve u meni, pa tako u ćebe sklupčana sedim na terasi, pijem jutarnju kafu i grejem zidove. Ispovedam precima sve što sam sebi prećutala. Ponekad raspravljamo. Deda kaže da taj tarabozan nije isti i da to nisu te ćeramitke i još kaže ne laži ljude u tim svojim pesmama. Iz kuhinje, u kojoj nema brašna, zamirišu prizrenske lokume i šarski sir. Jedi, kaže baba, sita sam. Ispovedam precima ovo nevremeno vreme, ovaj umor i brige. Deda podigne desnu obrvu, baba ugrize donju usnu. Aha, znači to mi je od vas. Ćutimo. Kako je plavo nebo prizrensko. Podegla sam tu jednu kuću na kaldrmi na zgarištu spaljene kuće. Isti tarabozan, isti čardak, kapiđik, ćeramitke. Svađala sam se sa arhitektom oko dvorišta. Govorio je da ne idu ti materijali. Ja sam od materijala upotrebila srce, jer nešto je moralo da greje ovu malu kuću, veliku kao zagrljaj. I opet Prizren. Za promenu. Da, za promenu. Ali ovo vole, evo ovo je kao dečija. Mislim, nije kao dečija, ali vole klinci da je Nego reci. kreneš u Prizren dođeš. Da, a ja isto tako Tebi pišem. se vraćam Putujem, ponovo. da. Putujem često i onda u autobusu pišem poeziju kao i u avionu. Neka iskorišćeno vreme. Da, ove pesme u Prizrenu su sve tako nastale. 90%. Dušan Silni. U Prizrenu u carskom gradu kralj Milutin knjigu piše. Pored njega sedi Dušan, gleda dedu i uzdiše. Upita ga blagi starac. Šta je tebi, čedo moje, što uzdišeš tako tiho, kakve li su brige tvoje? Dragi deda, mili kralju, ostavljaš mi Gračanicu, ljeviš crkvu, Skoplje, Skadar, Zetu, Rašku, Studenicu, Primorje i Vinogorja, reke, šume i lepotu, Metohiju, sve to meni zavetuješ u životu. Ostavljaš mi carske dvore i bogatstva i divotu, al najviše, dragi deda, blagodarim za dobrotu.
Milutinu velikome, brada drhti, suza kanu, uze ruku mladog princa, zavet dade svom Dušanu. To što drevno nekad beše, čuvaj zavek, čedo moje, i zapamti, sve što imaš, Božje je, nije tvoje. Budi hrabar, odan budi, crkvi, veri i plemenu, cvetu, travki, mravu, njivi i izvoru i kamenu. Ujedini srpske zemlje i ostavi svome rodu i narodu čestitome pravoslavlje i slobodu. Zagrlila mala ruka svoga dedu Milutina, a u srcu probudi se Nemanjića snaga njina. U Prizrenu, carskom gradu, dedu ljubi jedno dete. Tako Dušan posta silni usred srpske zemlje svete. Bravo. Gordana Ježelazić. Spominjali smo inspiraciju. To je taj trenutak. Odakle mi duša? Tamo gde sam te tražila, more se useca u nebo, kao granica, bez kamena temeljca i lovorovih grančica, i sunce baca jetko žute procepe retke. Duboko s one strane mora, neba i tame, i zena nazire britka, srmu semena bitka. Tamo gde sam te snela, u stvari sam se pela, na obroncima neba stihova večna naseoba. Ne znam da li sam smela, da li sam možda krala, među svima sam te brala, da bi postala moja, javi, vidljiva, naša. Lelujavi beluče, mi smo te krstili pesma. A ko zna ko si u stvari? Seli na tvoja krila, ostavili na njima grafite svojih imena, pa ti sad vidi, mi nedostojni. A ti? Zašto si birala baš mene? Da mi odškrineš zene. Tamo gde sam te tražila, more se useca u nebo kao granica. Navek svesna da me neko sluša, sada znam odakle mi duša. Vrata novog sveta. Brzonogi Ahilej pretrčava prag trećeg milenijuma. Spora kornjača već je dovoljno odmakla. Prva ostavlja trag u beskraju. Da li je ova linija od uvek bila tu, u krugu nedostižnom smrtnošću omeđenom biću? Ako prospem krčage 2000-godišnje spoznaje u brži trag spore kornjače, stvorit ću sopstvenu oazu u neispisanoj nepoznatosti novog sveta, misli Ahilej. Isprsit ću se pred neumitom dosuđene mi prolaznosti, mitom srčane igre reči. Pokušavam li ja to da kupim kozmogoniju, emociju kozmogonije večnosti? Ili je neuhvatljiva lepota brzonogog postojanja Briseidina nesrećna sestra bliznakinja? Vlasništvo bitnijeg nekog bitka. Mene čovečno uvek će naći kakvu ranjivu tačku na peti. Ovde delimo plen civilizacije. Vama prepuštam materijalno. Spora kornjača davno ga je prevazišla. Sebi ostavljam maraton na duge staze čuđenja, zvezdanom nebu, svetu i bitku u meni. Distanca. Bez usta zlatousti. Ne govoriš više. Nos ti zašiven. Ne mirišeš više. Uši ti na vešalima. Od sopstvene muke ni ne čuju više.
samo ti oči sve prisutne, sve videle. Jedina izvesnost, neizvesnost. Ne misliš više. U bescenje prolećne boje. Samo ti oči s one strane neba. Lome se metalni krici, ulica, šina, raskrsnica, ali ti više nisi isti. Život i smrt su negde unutra. I koga briga što nemaš usta, nos ni uši. Distanca nam je ostavila oči, jedinu istinu s ove strane neba. I parče hleba i grumen soli pod maramom tragu svetog vida. Tušica Milanović. Iskoristim ovu priliku da što raznovrsnije pesme pročitam. Evo je jedna koja se dosta uklapa u moj odnos prema srpskom jeziku, pismu, prema mom poreklu, za čime duša žudi, se zove pesma. Kad živite na engleskom govornom području, bilo kom osim srpskog, imate potpuno drugačiji, puniji, objektivniji odnos prema svom poreklu, prema svom jeziku, prema tradiciji i uvek se sa one druge obale ova naša strana bolje vidi i obrnuto. I tako je nastala i ova pesma, koja je meni draga, zato što odražava baš ono kako sam se ja osjećala i kako sam i radila, jer sam dosta radila na tome i kao nastavnik srpskog i kao lektor. Marširaju vekovi, bez milosti gaze hrastove, drobe se reči koje u duhu nemaju izvore. U prah se pretvaraju istorije, razmeštaju slova i brojeve moćnici. Najveće svetinje dobijaju tapije. Kud god da pogledam, ruše se mostovi, a duša žudi za mestom odakle je ponikla. Moje je ime Čovečica, od roda sam slovenskog, Srpkinja, a pismena kojim pišem potomci su drevnih znakova koje su braća Solunjani raznosili narodima hrišćanskog zakona. Glasovi mojih molitvi starinom odjekuju, Boga slaveći na srpskom jeziku, jer duša žudi za mestom odakle je ponikla. Prozor. Prozor služi da proveriš čije je kuće zalejalo, ko je zaškripao točkovima auta, ko se prevrnuo sa bicikla, pao u travu kraj staze, ostao da tamo leži, dok mu kuće, ono iz 2. stiha, nije olizalo rane, dok se vrata auta onog iz 3. stiha nisu otvorila i dok ga ruke, koje se ne pominju u ovoj pesmi, nisu podigle na zadnje sedište i odvezle iz vidokruga posmatrača sa prozora, ma znate, onog iz naslova. I poslednje završit ću pesmom koju sam relativno skoro napisala i koja još nije našla mesta u knjizi. Molitva. Prilično je vezana za vreme u kome živimo i koje ja vrlo aktivno celim bićem preživljavam i doživljavam. Bože, ako nas nisi zaboravio, ako si otišao, ako si mislio da se ne vredi osvrtati na pleme nevaljalo, vrati se sada. Mi spavamo bez snova, ni noćne more više nemamo, utrnuli bez osjećanja i sećanja spavamo. I pitanje je, hoćemo li se probuditi na vreme da shvatimo da nas nisi napustio. Mi smo od tebe otišli, Bože. Sad je sve u tvojim rukama. Tako smo, dragi prijatelji, došli do samog kraja, ali kad je kraj, nije uvijek kraj. Ja sam donao malo sokova, malo vina i rakije, pa ćete ostati da se s nama još malo družite. Do 8 moramo da završimo. Hvala dragim veziljama na ovom učešću izuzetnom. Hvala vama na pažnji, ali budite tu, nemojte da se rasturate još malo. Jer drugi put ćemo negdje u martu mesecu imati novo veče, ali 14. februara, znači u petak, je jedno veliko pesničko veče u kafeu Pres centra Knez Mihajlove broj 6. U prvom delu je 29.
poetsko veče Jefiminih vezilja, nastupe one koji su nastupale ovde, ali i u drugim gradovima, njih 10-ak, ali će biti u drugom delu nekih pesnika raznih. I tu će već biti i pesnika i pesnikinja u tom drugom delu. Pa ako može, dobrodošli ste u 19 sati 14. februara. Ali će biti i 13. februara u Kulturnom centru Božidarac, još jedno poetsko večer gde nastupe, eto, prilike da se puno nastupa. Hvala na pažnji, budite tu. Hvala, žena. Hvala.